Na rezervnoj listi projekata prekogranične saradnje bio je projekat izgradnja terena sa veštačkom travom. Dobio sam juče informaciju da je prošao projekat. Treba da se malo pregovara sa telom prekogranične saradnje, ali mislim da ćemo to potpisati i mi ćemo konačno imati u narednoj godini teren sa veštačkom travom. To je teren iza jedinstva, dakle ona livada prema toplani i prema drugom ringu. To će biti u narednim godinama možda najviše korišćen teren. Radi se veštačka trava, radi se podloga, radi se oprema. Mi ćemo dodati u budžetu izgradnju ograde i reflektora i stvorili smo uslove za razvoj fudbala. Ono što je izazov da decu što je moguće više animiramo da se bave sportom.